Stani, stani, daj neku jaku za usput, molim te. Za usput, za usput. Za usput, brate, ljubim te. E, može neko da pomogne sa ovim? Idu klipovi, molim te, daj neku uz usput da ne moram posao da izlazim, da se malo isluftiram. Daj men! Ma da, vidiš za Endi kad sam otvorio pivo. Endendini. Savara katini, savara katika taka. Ja bi tebe na brzaka veli kukumajko. Kukumajko! Ljudi, ponesite koliko možemo ovo, znaš. Daj nešto da ponesem, brato. Ja jedino što mogu da ponesem je sebe, brate, druže. I ja isto punem. I sam sebi sam težak već. E, daj ovo pivo, ne valja da trune. A da, kako da ga ponesem? Aj, kaži mi kako. Sad ću ti ja reći. Pola u sebe, pola u čašu. Svi su otišli, bar ovo koliko možemo ponesem. Da, stvarno. Sve me žene vole, što da vam kažem? Daj tu tortu. Neki! Lepe žene oko. Hoću sam da. Pa ostavi mi. Ili ima još u kesi? Jedan, dva, tri, četiri, pet. A ima u kesi? Nijedan još. Nemoguće. Nema života. Ali sačuvaj to. Hoću. Daj da ubacim u hladnjaču za žurku da čuvamo. Da, da, uzmi. Jedan za dva. Nema, čekaj. Kad dva. Kad stignemo tamo. Jeli mi tu ne kažu tako? Tri. Od tamo ti dam Milović. Evo ti. Aj tamo. Znaš šta, skini od ozgo. Da sačuvamo za žurku. Da, kako je? Evo je. Daj. Ja ne znam ništa sve, ja bi samo... Eto je dlaka bilo tvoja. Ja ne mogu sebe da ponesem. Napila sam se, nisam trebala to da uradim. Šta si? Neki, ovo ti imaš, molim. Ajde, ja ću poneti hranu. Samo to, ovaj, Đole! Ovo treba sve poneti, na. Tamo našao. E, može li u Aleksa ti ovo? Evo si, Aleksa, nosi ovo. A ovo ti imaš? Može, drži, nosi ovo. Viš kako odnosi. A baloni? Daj. I ko će mene da nosi ovo? Ja! Nosit ću te ja. Kad dođe vreme da te nosim, sad čekaj sam. Ko će deki? Jou! Šta salata nam? Ovo je meso, molim te, stavi ga na sto. A ko će bolonje da ponese? Da pijemo i da uživamo. Sedi malo za moj sto! Nemojte da me zaboravite, evo me na stolu. Jao, bolj, šta je na stolu? Napila sam se. Pa, ta moja figurica. Sa torte. Je si uzao kiselo? Daj, stavi kod mene ovde. Stavi kod mene. Nek legne, nek odmorimo. To je moje pivo, daj. Tvoje pivo, evo. Jao, bre! Sjeti me se jednog dana. O, pivo! A baloni? Nije cijelo, nije cijelo otvoreno. Cijelo ono otvoreno. Krle! Mao. Mamu ime. Krle! A baloni? Zajedno. Evo, idosim ja, držim ja, držim ja. Jao, ja sam ispolivala ovo pivo. Hoćeš radijator da ti ponesem? Ne treba radijator, to je to. Ćao, batko. Au, brat. Boga mi duva vetar s ovim balonima da me odnese. Jo! Poleteću, brate. Poleteću. Odo za Zetu. Leti, beli golube. Leti, leti, leti. Bijeli golube. I za moje podgo. Pozdravi mi tamo. Prađe da, međe da. Jedan, dva, tri, četiri peciva imam na sve. Deki, ti imam srote. Skobog je brate. Kupit ćemo ponedeljak, brate, i još ćemo nešto srediti i to je to. Ja u ponedeljak mogu daći soma,
10 piva. Ja mogu dati soma za 10 piva. E, 20, ali da kupimo po soma. Evo, mogu i ja dati soma za 10 piva. Nemoj, ti nemaš soma, posle niti imaš muslija, niti imaš šta. Nama žene da plaće, neki smo. Posle nemaš šta da jede, brad. To je istina. Posle da kukaš, da odliš kod nas. Ne, lakše nam je dati piva, da odliš prvo. Moj, ja se sad spremam samo za žurke, brad. To mi je izduvni ventil. Ako mi pade ova kisela, a mislim da hoće... A ja pijem ceo dan samo nju kiselu vodu. Kiselu vodu. Kiselu vodu. Sveća! Ne znam gde sam ja, ne gde nisam. Ubaci nam još jednu bocu! Možeš jedan viski? Ko se napio pile, je? Vidi ovo, brate. Kako ovo se napio? Ne, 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 pogledaj sad, to je ipak od vode. Ko je naručio klopiti?